U Vojvodini do juče, do zvaničnog izveštaja koji se objavljuje svakoga dana u 15 časova, imali smo 41 slučaj korone, od toga 22 na teritoriji Novog Sada. To posebno za građane Novog Sada znači dodatnu opreznost, dodatne mere koje treba sprovoditi, potpunu socijalnu distancu i ukoliko se svi budu pridržavali tih mera, nadam se da ćemo zajednički ovu krizu prebroditi.